Dobar dan svim prisutnim članovima odbora, zamenicima članova odbora i gostima na današnjoj sednici. Zvanično otvaram 9. sednicu Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Konstatujem da sednici odbora danas prisustvuje 13 od ukupno 17 članova odbora i da u skladu sa članom 80 Poslovnika Narodne skupštine postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Pozdravljam sve prisutne. Današnjoj sednici takođe prisustvuje Ivana Janačković, diplomirani pravnik, zaposlen u Ministarstvu privrede. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Dnevni red je predložen u sazivu. Da li neko želi reč u vezi sa predloženim dnevnim redom? Molim vas da se prijavite. Ukoliko nema prijavljenih za reč, stavljam na glasanje predloženi dnevni red u celini. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je predloženi dnevni red usvojen većinom glasova. Za je glasalo 12 članova odbora, protiv nije bilo, uzdržanih nije bilo, nije glasao jedan član. Dakle, saopštavam da je usvojen sledeći dnevni red. Razgovor sa kandidatom za člana Komisije Vlade za sprovođenje konkursa za izbor direktora. Tačka 2. Imenovanje člana Komisije Vlade za sprovođenje konkursa za izbor direktora. Prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka, razgovor sa kandidatom za člana Komisije Vlade za sprovođenje konkursa za izbor direktora. Podsećam vas da Komisija Vlade za sprovođenje konkursa za izbor direktora sprovodi javne konkurse za izbor direktora javnih preduzeća. Prema odredbama člana 32 Zakona o javnim preduzećima, Komisija ima 5 članova, od kojih jednog člana Komisije imenuje ovaj odbor na period od 3 godine. Vlada je imenovala predsednika i 2 člana Komisije, rešenje je objavljeno u službenom glasniku Republike Srbije, broj 98 od 2016. godine, datum 8. decembar 2016. godine. Petog člana komisije vlada će imenovati za svako pojedinačno imenovanje direktora. Na prošloj sednici sam vas obavestila da sam uputila dopis poslaničkim grupama u Narodnoj skupštini sa molbom da do 20. decembra ovom odboru dostave predloge kandidata za člana komisije. Od 15 poslaničkih grupa u Narodnoj skupštini, samo je poslanička grupa Srpske napredne stranke dostavila predlog da Ivana Janačković bude kandidat za člana komisije, koga imenuje odbor nadležan za poslove privrede dvotrećinskom većinom. Dostavljen nam je predlog i izjava o prihvatanju kandidature kao i biografija predloženog kandidata. Sada molim Ivanu Janačković da zauzme mesto, evo ovde može preko puta mene, i da nam se ukratko predstavi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ja sam Ivana Janašković. Kandidat sam za člana Komisije za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća na predlog poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Ja sam dostavila svoju biografiju, ne znam da li ste imali prilike da se upoznate, pa ću ukratko samo reći, završila sam Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu. Od 2008. godine radim u državnoj upravi, počela sam u Ministarstvu za nacionalni investicioni plan. Do 2011. godine sam radila u tom ministarstvu, 2011. sam prešla u kabinet potpredsednika vlade. 2012. sam radila u Ministarstvu regionalnog razvoja i lokalne samouprave u kabinetu ministra. 2014. sam prešla u Ministarstvo privrede i od tada do danas sam u Ministarstvu privrede. Smatram da sam kvalifikovana za članstvo u ovoj komisiji, jer sam između ostalog u Ministarstvu privrede radila na poslovima sprovođenja konkursa, odnosno po zakonu o javnim preduzećima odluku o sprovođenju konkursa donosi vlada na predlog nadležnog ministarstva. Ja sam radila konkurse i bila kontakt osoba za nekoliko konkursa koje smo sprovodili, tako da proceduru smatram da veoma dobro poznajem. Hvala vam, Ivana. Mi smo dobili vašu biografiju i vašu izjavu. Takođe, mogli smo da se upoznamo sa ovim što ste vi radili. Vi ste ukratko rekli, ja sada otvaram raspravu i pitam članove odbora da li se neko javlja za reč.
Stevanović Aleksandar. Poštovana kandidatkinjo, ja sam pažljivo pročitao vaš CV i neke stvari su mi ostale nejasne, pa imajući u vidu veliki značaj mesta za koje se prijavljujete, voleo bih da saznamo malo više detalja o tome. Znači, navodite obrazovanje koje ste stekli, koje je sasvim odgovarajuće za poslove u državnoj administraciji, međutim, sad idete na jednu poziciju koja uključuje ne samo sprovođenje konkursa, nego vaše reče biti bitna i kod selekcije, odnosno kad dobijete više dobrih kandidata koji zadovoljavaju zakonske uslove da budu postavljeni na ta vrlo odgovorna mesta, morat ćete izabrati ko je najbolji među njima. A za početak bi me zanimalo iz vaše karijere od kada do kada ste studirali osnovne i postdiplomske studije, kakav ste rezultat ostvarili i u CV-u navodite šta su vaša zaduženja bila, ali niste naveli šta su bila vaša postignuća. Ja sam malo pretražio internet kao i svaki ali ozbiljan ovaj narodni poslanik koji želi da izaberemo zaista najbolje na sve pozicije. I recimo pronašao sam na primjer da ste bili u komisiji, odnosno da ste se bavili izborom direktora železnica, što je jedan zaista ozbiljan posao, moram da priznam. Takođe da ste se bavili izborom za službeni glasnik, vjerovatno je bilo još nekih koji jednostavno nisu toliko bili propraćeni u javnosti, odnosno čak da ste bili na vrlo odgovornoj poziciji u bordu direktora jedne od firmi u portfelju Agencije za privatizaciju. Međutim, ono što mene zanima je, dakle, od kada do kada ste studirali, kakve su vam prosečne ocene na obe studija i šta su u stvari vaša najveća postignuća na pozicijama, pošto imate zaista jednu impresivnu karijeru u državnoj administraciji gde ste radili na zaista odgovornim mestima. Hvala gospodine Stevanoviću. Ja vas sada molim da se prijavite za reč. Ivana, izvolite. Sad ne znam kojim ću redosledom, ali što se tiče učešća u izboru direktora za službeni glasnik i železnice, ja nisam bila član komisije. Ja sam bila kontakt osoba u Ministarstvu privrede koja je davala prosto servisne informacije kandidatima i potencijalnim kandidatima šta treba da dostave od dokumentacije. Oni su meni dostavljali prijave u zatvorenim kovertama, ja sam te zatvorene koverte, nisam ih otvarala, tako da nisam nikako mogla da učestvujem u izboru. Te zatvorene koverte predavala komisiji za imenovanje, mislim da se tada zvala tada komisija za imenovanje. Oni su sprovodili konkurse i oni su ispitivali kandidate, ocenjivali po merilima i po zakonu o javnim preduzećima. Tako da ispunjenost uslova i da li... Jeste, ja sam zatvorene koverte dobila, ja nisam mogla nikako da utičem na... Vi ste faktički bila tehnički, bili ste tehnička jeste, podrška, administrativna tehnička podrška. Prosto javljali su se sa različitim pitanjima, tehničke više prirode nego što je... Tako da nisam učestvovala u donošenju odluke, svakako. Vlada ih je imenovala. Su vam onda relevantne iskustva da se bavite selekcijom ljudi na top menadžera. Samo malo, morat ćete da se prijavite, ja se izvinjam. Dakle, onda je moje pitanje, koja su vaša relevantna iskustva da biste bili dobar kandidat koji je u stanju da proceni koji je od top menadžera koji se prijave na vrlo odgovorne pozicije najbolji kandidat? Hvala. Svakako, ja sam se prijavila. Jeste. Jedan od pet članova te komisije, ja ću svoj sud jednim delom donositi, prosto moći ću da procenim, smatram da jesam sposobna. S druge strane, postoje uredba o merilima i jasni kriterijumi na osnovu kojih se bira i kako se ocenjuju. Postoje uredba o merilima za izbor direktora gde se jasno precenjuje i kako se boduje. Prosto postoji način bodovanja. Tako da toliko jesam sposobna da izbodujem ljude na osnovu njihove stručne spreme, na osnovu upoznavanja rada na računaru, na osnovu upoznavanja nekog stranog jezika. Postoje jasne ocene i kriterijumi. Nije to toliko diskreciono pravo, niti je to toliko sloboda moja, nego postoji zakon i postoji uredba. Hoćete da kažete da do sada glavno sam isti ti ne zavljeli i da poznajete kriterijume vlade? Što... Samo malo, izvinjavam se, ponovo morate... Aha, izvolite. Što je u svakom slučaju naravno jedan potreban uslov, ali s druge strane zamislimo da imamo
pošto svi žele da budu jeli, dobri menadžeri, sigurno smatraju kao veliki izazov da vode neke od najvećih sistema. I zamislimo da svi od njih imaju odgovarajuću diplomu, imaju odgovarajuće poznavanje stranog jezika, što je vrlo verovatno, imaju odgovarajuće iskustvo koje zakon nalaže, zakon o javnim preduzećima je vrlo detaljno to opisao, i dobijemo recimo 5 kandidata koji se ni po čemu drugome ne razlikuju, znači na prvi pogled deluju jednako kao svaki jednak. Zadovoljava sve uslove koje zakon nalaže. A na koji način vi kao jedan od članova komisije, a vaše mišljenje je 1/5 tog mišljenja, dolazite na poziciju gde ste jednako odgovorni koji ostale 4 člana, ja ne mogu sve članove da pitam, ja pitam onoga koji imenuje ovaj odbor. Na koji način vi između 5 dobrih kandidata možete da donesete odluku koju su zadovoljili sve formalno pravne uslove, koji je kandidat najbolji? Dakle, koje tehnike koristite, koje alate recimo da procenite, na primjer, koliko se dati kandidat uklapa u dominantnu organizacionu kulturu? Ili na koji način ćete izvršiti procenu liderskih sposobnosti direktora? Koje tehnike i metode biste koristili u tom procesu, odnosno koje su vam poznate i koje ste imali do sada prilike da se sretnete? To su neke stvari koje su izuzetno bitne. Na koji način biste procenili da li neko od tih kandidata ima bolje šanse i bolje razumevanje toga da vodi jedan, kako bih rekao, menadžment promena? Pošto većina kandidata će se suočiti sa neophodnošću da izvede zaista velike promene u preduzećima u kojima će biti imenovani. Na koji način biste vi procenili, dakle, liderske sposobnosti direktora, sposobnosti njih da se uklope u postojeću organizacionu kulturu, jer ako to ne urade, od toga nema ništa, i na koji način biste procenili jeli, kakve su njihove liderske sposobnosti, koje tehnike i koje metode? Hvala vam, gospodine Stevanoviću. Ja ću samo da vas podsjetim na vreme 10 minuta, a pretpostavljam da ćete vi kao nadležno ministarstvo u kojem ste zaposleni i koje je zaduženo za statusne promene u javnim preduzećima i koje već uredno i prati rad javnih preduzeća, način njihovog izveštavanja, imati prilike da već sa jednom određenom slikom uđete u tu komisiju koliko vas mi danas izaberemo, a zasigurno pored onoga što predviđa javni konkurs i što predviđa zakon, što mora biti ispunjeno, pretpostavljam da će pored svega toga kolega Stevanoviću biti od uticaja i rezultati kandidata koji se budu javili na konkurs, zavisno od toga šta su u ranijim periodima radili i kako su svoje poslove izvršavali, kakvi su bili njihovi zadaci na tim pozicijama koje su oni vršili, tako da to što se mene lično tiče, ja mislim da je jedan od merljivijih rezultata, dakle, da li je neko od tih kandidata za direktora javnih preduzeća radio neke slične poslove i kakvi su bili njegovi rezultati, kakvi su bili njegovi finansijski izveštaji i kako je upravljao tim preduzećem, to je ono što može biti i možda i lični sud nekoga od kandidata, odnosno nekoga od članova te kadrovske komisije prema kandidatu koji se javlja. Svaka objektivnost, ja sam ubeđen da je sadašnja vlada želi da bude isključivo objektivna, da se rukovodi principom najvećeg mogućeg kvaliteta. Samo se prijavite. Mislim da sam prijavljen. Izvinjam se, izvolite. Da se rukovodi principima najboljeg mogućeg kvaliteta, da bi radila najviše što je moguće u interesu građana Srbije, mora naći načina da taj sud ne bude subjektivan, nego da taj sud bude baziran na kriterijumima, metodima evaluacije kandidata koji su prihvaćeni širom korporativnog sveta, kako u javnom, tako i privatnom sektoru. Tako da bi bilo esencijalno zarad toga da bismo otklonili to zrnce sumnje, a da Srpska napredna stranka kao stranka koja je dobila najveće poverenje građana Srbije, što je za duboko poštovanje, da je predložila najboljeg mogućeg kandidata koji u potpunosti zadovoljava uslove za ovu jednu izuzetno odgovornu funkciju koja se može meriti sa funkcijom upravljanja ljudskim resursima u velikim multinacionalnim kompanijama, budući da u portfelju koje gde vlada imenuje direktore postoje neke kompanije koje su izuzetno velike i čija se kapital meri u stotinama, ako ne i u milijardama. Tako da iz tog razloga bilo bi zaista dobro zarad građana Srbije da otklonimo to zrnce sumnje. Ja mislim da će kandidatkinja vrlo jednostavno reći koji su to metodi, kako se to procenjuje, koje je ona koristila do sada u životu, koji alati bi ona koristila, da bismo otklonili to zrno sumnje i naravno da nam predstavi dosadašnje relevantno iskustvo, pošto je jednostavno jedan od principa koji sada se navodi je da se na osnovu dosadašnjih postignuća procenjuju eventualni kandidati za direktore. Tako da ako ste već u poziciji da ocenjujete direktore, mislim da isti princip treba da bude primenjen na samo one koji će da ocenjuju te iste kandidate. Hvala vam.
Aleksandra Tomić, izvolite. Zahvaljujem. Uvažena predsedavajuća i poštovane kolege poslanici, pa podsjetiću samo, možda mnogi nisu bili tada u ovom skupštinskom sazivu, 2013. godine inače na predlog gospodina Mlađana Dinkića je izvršena ova izmena zakona na inicijativu amandmana LDP-a koji je prihvaćen, da jednog člana Komisije za izbor direktora javnih preduzeća imenuje Skupština. I odnosno predlog da ide iz Skupštine. I od tada do danas praktično nismo imali mogućnosti da obavimo ovu proceduru. Mislim da sada imamo veliku šansu da jednostavno ispoštujemo tu jednu modernu proceduru izbora najboljih menadžera koji treba da vode javna preduzeća, ali ono što je, mislim, kvalifikuje kandidatkinju, to je da vidimo da je imala iskustva upravo u radu kada govorimo o izboru direktora javnih preduzeća, zna kako procedura ide, pravnik je po struci. Ja sam htela da nam ovde objasnite samo kako ide ta procedura, pošto očito mnogi ne znaju da postoji kriterijum i ocenjivanje na osnovu kojih vi sad nemate puno mogućnosti neko svoje sopstveno mišljenje da utičete u smislu izbora ako je kandidat loš, na primer. Znači, jednostavno, uvek se istaknu oni koji zaista rade svoj posao dobro i kada imate određene kriterijume i takozvanu konzervativnu proceduru, onda vama je vrlo lako da donesete odluku kao komisiji. Tako da sam htela da nam i kažete, s obzirom da imate iskustva, kakva je procedura, znači, posle izbora ovog člana, s obzirom da peti član je iz svakog javnog preduzeća se bira, i kako ta procedura ide dalje. I da li ste vi ta osoba sa kojom mi, eto, kao poslanici, možemo da budemo informisani dokle ide procedura u pojedinim javnim preduzećima? Mislim, da li je raspisan konkurs? Koliko traje konkurs? Da li je završen? Da li se javilo 50 kandidata, 3 kandidata, 2 kandidata? Čisto da li može kao odbor da vas pozove u određenom trenutku da vam traži napismeno neku informaciju o tome šta se dešava. I mislimo da je to od velikog značaja što sad prvi put imamo tako nešto i nama u stvari treba osoba koja je kvalifikovana da upravo je tamo jedan od ljudi koji će učestvovati u tom postupku. Vlada je imenovala već 3 svoja člana i izašla u službenom glasniku i čisto smo hteli evo tu proceduru da čujemo kako ona ide. Hvala. A mislim da ste dovoljno po ovoj biografiji kvalifikovani, ako ste mogli sav tehnički deo da odradite i znate kako ide procedura i bodovanje i sve, da sada preuzmete na sebe i taj deo odlučivanja koji do sada niste imali očito. Hvala. Hvala dr. Aleksandri Tomić. Samo vas molim da se još jednom prijavite. Izvolite. Ja ću da budem kratka, da vas ne zadržavam mnogo. Odluku o sprovođenju konkursa donosi vlada na predlog nadležnog ministarstva. Nadležno ministarstvo jeste Ministarstvo privrede, šalje predlog odluke o sprovođenju javnog konkursa sa tekstom javnog konkursa. Nakon pribavljenih mišljenja, pošto smo u obavezi po poslovniku vlade, dostavljamo generalnom sekretarijatu vlade na razmatranje i vlada donosi odluku. Nakon donošenja odluke, tekst javnog konkursa se objavljuje na sajtu Ministarstva privrede i u službenom glasniku i u jednim dnevnim novinama koje se distribuiraju, najmanje jednim dnevnim novinama koje se distribuiraju na teritoriji cele Republike Srbije. Tako da su kandidati ili oni koji žele da se jave na konkurs informisani. Rok za dostavljanje ponuda, prijava, je 30 dana dana objavljivanja u službenom glasniku. U tom periodu odredi se i kontakt osoba u Ministarstvu privrede koja će biti na usluzi kandidatima i koja će, ono što sam ja do sada radila, koja će davati te informacije, šta je potrebno od podataka. Različita su bila pitanja, neka su i zaista mnogo puta smo im i pomogli. Kada istekne rok od 30 dana, znači onim zatvorenim kovertama koje Ministarstvo privrede ne otvara, nakon isteka tog roka od 30 dana dostavlja se komisiji za izbor direktora na otvorenim kovertama. Komisija zaseda i mislim da prvo otvara, sad nisam sigurna tek treba da, ali otprilike znam da komisija otvara prijave i za
procenjuje, odnosno formalno-pravno ispunjavanje uslova. Formalno-pravno ocenjuje formalno-pravna ispravnost, u smislu da li je dostavljeno sve od dokumentacije, prevashodno da li je blagovremeno, nije, da li je dostavljeno sve od dokumentacije, da li su overene kopije, da li utvrđuje se stečeno znanje, radno iskustvo, sad da ne davim sa detaljima, to imaju u zakonu. Nakon toga se obavljaju usmeni razgovori, vrši se testiranje u službi za upravljanje kadrovima, proverava se znanje engleskog jezika, donose se ocene, osnovu toga se vrši selekcija, ta prva da kažem. Kada prođu, ispune se određeni uslovi i dobiju se određene ocene, ja sad zaista tek treba da budem, zaista ne znam, vrši se usmeno ocenjivanje, odnosno razgovor sa kandidatima. Jeste, razgovor sa kandidatima. Nakon toga komisija rangira te kandidate, šalje tri kandidata resorno ministarstvo u predlog, resorno ministarstvo priprema akt o imenovanju direktora na osnovu te rang liste i na osnovu obrazloženja komisije, dostavlja vladi, vlada razmatra i donosi i imenuje direktora. Otprilike tako. Hvala vam. Prijavite se, samo se prijavite, ja sam se isključila. Što se tiče naše saradnje, naravno, ukoliko budem izabrana iz odbora, naravno da ćete uvek moći da me pozovete, da dobijem informaciju, da budem u toku, da postoji saradnja u tom delu. Zahvaljujem. Za reč se javio Zoran Bojanić, izvolite. Ću vrlo kratak. Pre svega, mlada koleginica je kandidat za jednog od pet članova. Znači, bit će pet članova komisije. Komisija svoj posao radi po zakonu, prema pozitivnim zakonskim normama i normativima. I vaš zadatak je da ispoštujete sve ono što je u konkursnoj dokumentaciji napisano, da li svi kandidati ispunjavaju pre svega te uslove. Vi niste ni pedagog, ni psiholog koji opredeljuje stručno opredeljenje dece kad upisuju prvu godinu srednje škole. Tako da nemojte mnogo da se opterećete. Znači, vi trebate da poštujete zakone i po onome šta ste dostavili u vašem CV-u, vi ispunjavate sve uslove koje su potrebni za člana komisije. Ja ću samo reći, svojevremeno radnički saveti su imenovali i postavljali direktore javnih preduzeća. Pa, na primjer, u pošti. Pre razdvajanja od Telekoma, član radničkog saveta je bio jedan poštar, jedan monter, jedan inženjer i predsednik sindikata. I oni su odlučivali od diplomiranom inženjeru ili doktoru elektrotehnike i tako dalje, koji je uspešno vodio jedan veliki sistem koji je imao 20.000 zaposlenih. Znači, vaš zadatak je da pratite pozitivne zakonske propise, norme, normative, da na osnovu toga odlučujete i normalno, bit će tu i malo subjektivnog. Najbolji kandidat, kad vidite ko je najbolji kandidat, znači onaj koji ima određeno radno iskustvo, radio je na takvim poslovima, rukovodio određeni broj godina i tako dalje. I bit će pet dobrih kandidata, ali zato je vas petor. Ne donosite samo bi odluku. Hvala. Malo da pomognem. Hvala gospodinu Zoranu Bojaniću. Za reč se javila Stanković Đuričić Miroslava, izvolite. Ja sam se... hteo sam da pitam... Ja sam ovde gost, mislim, imam pravo. Hteo sam da pitam, je li ona ima radnog iskustva? Je li ima iskustva na tim poslovima? Ima. Samo moment, da završim, brzo ćemo. Da li ima iskustva na tim poslovima, da li je tako nešto radila, čim se do sada bavila, i da li je imala slične poslove da obavlja. Mislim da ovde treba neko sa dobrim iskustvom, sa dobrim poznavanjem materije i da ne može biti... Ja sam zato da se ubacaju mladi ljudi, sigurno sam, ali ipak moraju imati iza sebe određeno radno iskustvo na tim poslovima ili na sličnim poslovima,
jer ovo baš nije tako jednostavno. A za dizanje ruke možete postaviti bilo koga. A trebalo bi ovde da se izaberu ljudi koji neće samo dizati ruku, nego koji će znati šta će da biraju, je toliko. Hvala vam, gospodine Ostojiću. Samo kratko da podsjetim, dakle, prvo se javljaju za reč i prvenstvo govora na sednici imaju članovi odbora, potom zamenici članova odbora, a nakon toga drugi poslanici koji su danas prisutni sednici. Odgovor na ovo pitanje. Naši članovi odbora i zamenici su dobili materijale u kojima je priložena biografija kandidata. Meni je žao što vaša poslanička grupa nije dostavila predlog kandidata, ja sam to i očekivala. I dakle, sve ovo što radimo, radimo u najboljem uverenju da će se zakon u potpunosti ispoštovati, kao i doneta uredba i sve procedure. Ovde biramo danas jednog člana, dakle, buduće te komisije vlade koje će raditi poslove oko izbora direktora javnih preduzeća i direktora u preduzećima. Dakle, ovdje biramo jednog od pet članova. Ja sam malo čas rekla da je današnji kandidat zaposlen u Ministarstvu privrede. Sticam okolnosti, ja danas prvi put vas vidim lično, ali sam zaposlen u javnom preduzeću koje po pitanju formalno pravnog statusa našeg preduzeća pripada Ministarstvu privrede i ima obavezu tromesečnog izveštavanja i drugih izveštaja koje ministarstvo traži. Dakle, i poštovanje svih propisa od programa poslovanja pa nadalje koje je potrebno doneti u propisanim zakonskim rokovima i zasigurno ono što mogu reći da je u tom pogledu naše iskustvo ili iskustvo moje koje nosim sa posla koji radim ili koje sam radila ranije, tako da zaista nemam primedbi na odnos tog ministarstva i zaposlenih u njemu kada su u pitanju dakle, poslovi za koje je kandidat današnji zadužen. Dakle, to već dosta govori. Mi imamo 34 velika javna preduzeća na republičkom nivou, čiji je osnivač Republika, dakle, i koji su u najvećem delu nadležnosti ministarstva privrede. Osim osnovnoj delatnosti pripadaju drugim ministarstvima, dakle tu imamo dvojnu nadležnost, ali smatram da današnji kandidat već u tom smislu nosi dragoceno iskustvo i dobrim delom poznaje rad javnih preduzeća, probleme sa kojima se sreću ta preduzeća, načini kako oni to prevazilaze, koriguju, kako izveštavaju, kako rade, kako upravljaju troškovima, kako poštuju smernice vlade u pogledu izrade programa poslovanja i dakle postupanje po istima tokom godine, odnosno poštovanje programa poslovanja i druge potrebne podatke, tako da mi se čini ili da ako smem da to ocenim i lično, da zasigurno današnji kandidat ima mnogo bolju sliku o situacijama u javnim preduzećima i o tome kako se ona vode i mislim da kandidat koji je danas pred nama ima zadatak da poštuje zakon, da poštuje uredbu i ono što je ovde izneto, a to je da postoje procedure na koje komisija vlade neće učestvovati, kojima će se baviti sektor za ljudske resurse u vladi Republike Srbije. To su oni, da kažem, primarni uslovi pored opštih formalno-pravnih koji se tiču obrazovanja, godine iskustva, dakle, postoje i druge procedure koje će ti kandidati morati da zadovolje, to će biti prva selekcija, dakle, za sve te kandidate, tako da nakon toga ona će biti samo jedan od pet članova. Ja verujem dobar član koji će se uvek odazivati ovom odboru, podnositi izveštaj i davati potrebne informacije. Lično verujem da, evo, sada smo prvi put u situaciji da prema Zakonu o javnim preduzećima koji je donet u martu ove godine, izaberemo, dakle, jednog člana za komisiju kadrovsku komisiju vlade i da ta komisija može da počne nesmetano da radi i da taj segment, da kažem, zaživi na pravi način, da se zakon ispoštuje ili on ovde donet pre nekoliko meseci i da to počne da funkcioniše, a da se nadamo da će biti
Što se tiče konkursa, dakle, isti sprovedeni u najkraćem roku, na pravi način, mislim najkraćem, da se neće dugo čekati na raspisivanje konkursa i sve ono što procedure podrazumevaju prilikom raspisivanja tih konkursa i duboko verujem da će biti i dosta kandidata i da ćete vi imati prilike da dobro radite i da to profesionalno ocenjujete, da stvarno birate one ljude koji zaista koji su zaista najbolji. Kada je kolega Bojanić malo čas govorio o onom subjektivnom delu odluke u pogledu kandidata, ja vas samo molim da to uvek bude pred vama, da vam prvi zadatak budu rezultati rada tog čoveka, dakle, šta je taj čovek radio, kako je radio, kakve rezultate postigao, i da to bude, ako je dođe do situacije da bude deo subjektivnog, da onda to bude merilo, realno merilo rezultati njegovog rada u prethodnom iskustvu sa kojim ga kvalifikuje da se javi na taj konkurs. Samo malo, pre vas se javio profesor dr. Vladimir Marinković. Izvolite. Zahvaljujem, predsednice. Ja ću biti kratak. Malo pre je gospođa Petrović rekla da nema mnogo javnih preduzeća i dakle radi se o 34 preduzeća, ali kao što smo i znali, veoma značajnih sa velikim brojem zaposlenih i velikim mogućnostima i značajem koje imaju za našu državu. Znači, moje pitanje se odnosi na to kakav je po vama profil, odnosno model jednog direktora javnog preduzeća koga ćete sutra imati priliku da izaberete, odnosno da doprinesete i da učestvujete u procesu donošenja te odluke, obzirom da ćete biti jedna, nadam se, od pet članova komisije. Obzirom da se radi o preduzećima koji imaju i po 10.000, 15.000 zaposlenih. Koje su to kvalifikacije i karakteristike koje ti ljudi treba da imaju? Hvala. Ispod 100 kilometara. Hvala, gospodine Marinkoviću. Izvalite. Moram samo još jednom da napomenem da to subjektivno zaista će biti svedeno na minimum, tako da postoje jasne kriterijume i jasne ocene, tako da šta ja, kako ja zamišljam jednog direktora... Kako zamišljate? Ili šta mislim da treba da prosto taj... Ne, loše je uspogledali su pitanje. Samo u njegu da Profil direktora je definisan najvećim delom procedurama, njegove rezultati rada i odnos prema radu i program koji on izlaže. Da ja pripomognem ovde malo, jel možemo da nastavimo? Možemo. Prvi krug je znači gotovi, tako? I prvi drugi, 400 i 800. Ajte da damo reč gošći da ona ovde kaže šta misli o profilu tog direktora. Ograničena je zakonom. Jeste, procedura je merilo. Hvala. Gospodin Aleksandar Stevanović. Izvinjavam se, molim vas, izvinite, samo malo. Snežana Paunović, izvolite. Najlepše, ja sad zaista uz potpuni respekt vama kao predsednik odbora, prvo pominjem na poštovanje poslovnika kada je rad odbora u pitanju, jer dolazim u neprijatne situacije da se otimamo za reč. Druga stvar na koju želim da ukažem ovde, osim što hoću da pozdravim našu kandidatkinju, jedno mlado žensko biće za koje mi je drago da će dobiti ovako odgovoran posao, neću postaviti pitanje ni o tome kako ćete ih kvalifikovati ili donositi svoje odluke, jer prosto uzeću u obzir pre svega činjenicu koju smo imali prilike da od juče svi vidimo u vašem CV-u, to je da ste vi jedna mlada osoba i uspešna koliko mogu da pročitam i svega što ste napisali. Verujem da ste u stanju da obavite ovaj posao sa jedne strane, s druge strane nemam prava da kritikujem predlog
najveće poslaničke grupe unutar Skupštine, jer niko od nas nije našao za shodno da se suprostavi nekim možda kvalitetnim ili manje kvalitetnim predlogom, te u tom smislu zaista verujem da ćete opravdati poverenje ako ga danas budete dobili. Ono što još jednom sa pozicije pre svega žene, izvinjavam se, je li to... Izvinjavam se, izvinite, molim vas. Samo da čujemo koleginicu, molim vas. Izvolite, gospođo. Možda sam bila preduga, možda je neinteresantna ova priča. U svakom slučaju, ja vam zaista želim pre svega da budete izabrani, a onda i da kvalitetno radite. Ne sumnjam da će Odbor za privredu od vas dobiti svaki izveštaj koji budete tražili, kao što sam sigurna da većina nas ne bi možda mogla da odgovori na sva pitanja koja je vama postavila. Hvala. Hvala gospođi Paunović. Za reč se javio gospodin Radmilo Kostić. Izvolite. Odustali. Na koji način će se vršiti izbor direktora i šta je to što moraju da ispune. Uredba je urađena, tako da... Ja ću samo kratko da ovde podsjetim, dakle imam pred sobom Zakon o javnim preduzećima i on jasno definiše u članu 25 koji su to uslovi za izbor direktora preduzeća. Dakle, pretpostavljam da je svima vama ovde članovima odbora i narodnim poslanicima jasno na koji način će se vršiti izbor direktora i šta je to što oni moraju da ispune. Uredba je urađena, tako da često su to bila pitanja zašto se to ne sprovodi. Sa današnjim kandidatom razgovaramo i ono na čemu treba da insistiramo, to je da se u potpunosti poštuje zakon i u skladu sa zakonom urađena i objavljena uredba u tom pogledu. Smatram da je potrebno da omogućimo da komisija počne da radi i da zakon počne da se sprovodi i da krenu konkursi za direktore javnih preduzeća. Često su to bila pitanja zašto se to ne sprovodi, kad će biti i tako dalje. I evo sada kada postoji inicijativa vlade i ministra privrede koji je, mislim, previše od mesec dana uputio dopis u tom smislu, treba da to prihvatimo, da podržimo i da damo šansu da ozbiljno radite. Dakle, vi ste jedan od, vi ćete ili biti jedan od pet članova kadrovske komisije vlade koja će u tom smislu odlučivati i nadam se da je vaše navedeno iskustvo ovde dovoljna kvalifikacija i ono što vi radite, možda niste ovde naveli ili niste to opisno uradili, da taj posao radite časno, savesno, odgovorno i objektivno. Gospodine Stevanoviću, u dobrom delu ste iskoristili vaše vreme za načelnu raspravu, tako da ja pitam da li još neko od članova odbora želi reč? Zamjenici članova odbora. Zahvaljujem se Ivani Janačković. Ukoliko je rasprava iscrpljena, stavljam predlog. Ukoliko je rasprava iscrpljena, nema više prijavljenih za reč. Zahvaljujem se Ivani Janačković na današnjem učešću u radu odbora i predstavljanju ovde. Dnevnog reda razgovor sa kandidatom i molim da napusti salu kako bi odbor mogao da nastavi dalje nesmetano da radi. Razgovor sa kandidatom smo obavili i možemo da pređemo na drugu tačku utvrđenog dnevnog reda, a to je imenovanje člana komisije vlade za sprovođenje konkursa za izbor direktora. I pre nego što pređemo na glasanje, razgovor sa kandidatom i konstatujemo dakle da je od 15 poslaničkih grupa upućen samo jedan predlog. Kandidat je danas bio na razgovoru. Razgovor sa kandidatom smo obavili i možemo da pređemo na drugu tačku utvrđenog dnevnog reda, a to je imenovanje člana komisije vlade za sprovođenje konkursa za izbor direktora. I pre nego što pređemo na glasanje, podsjećamo da odbor Narodne Skupštine nadležan za poslove privrede o imenovanju člana komisije odlučuje dvotrećinskom većinom prisutnih članova odbora, član 32 stav 3 zakona i pored toga shodno članu 8 stav 4 zakona o Narodnoj skupštini, akta radnog tela Narodne skupštine objavljuje se u Službenom glasniku Republike Srbije u skladu sa Poslovnikom.
Stavljam na glasanje predlog da odbor imenuje Ivanu Janačković za člana Komisije Vlade za sprovođenje konkursa za izbor direktora. Molim da se izjasnite o predlogu. Za je bilo 11 članova, izglasalo 11 članova odbora, protiv je bio jedan, uzdržan jedan i nije glasalo dva kandidata. 13. Dakle, zaključujem glasanje dvotrećinskom većinom i konstatujem da je odbor Janačković za člana dvotrećinskom većinom glasova Vlade Republike Srbije za sprovođenje za je bilo 11 članova direktora. Je glasalo 11 članova Potrebno odbora. Potrebno je takođe da se izjasnimo da se odluka koju smo bio donali jedan, objavio u službenom glasniku jedan, Republike i nije Srbije glasalo i stavim na glasanje dva predlog kandidata, i molim vas dakle, da se izjasnite. Konstatujem da je odbor dvotrećinskom većinom imenovao Ivanu Janačković za člana Komisije Vlade Republike Srbije za sprovođenje konkursa za izbor direktora. Potrebno je takođe da se izjasnimo da se odluka koju smo doneli objavi u službenom glasniku Republike Srbije i stavljam na glasanje predlog i molim vas da se izjasnite. Možemo da glasamo? Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor većinom glasova za i to sa 12 glasova članova odbora za usvojio predlog, protiv nije bilo, jedan uzdržan, nije glasalo dva člana, dakle usvojio je predlog da se odluka imenovanja Ivane Janačković za člana Komisije Vlade za sprovođenje konkursa za izbor direktora objavi u službenom glasniku Republike Srbije. Možemo da glasamo? Koristim priliku da vam se svima zahvalim na učešću u radu današnje sednice. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor većinom glasova za i to sa 12 glasova članova odbora za usvojio predlog, protiv nije bilo, jedan uzdržan, nije glasalo dva člana, dakle, usvojio je predlog da se odluka imenovanja Ivane Janačković za člana Komisije Vlade za sprovođenje konkursa za izbor direktora objavi u službenom glasniku Republike Srbije. I koristim priliku da vam se svima zahvalim na učešću u radu današnje sednice. Zaključujem devetu sednicu odbora u 14 časova 45 minuta. Hvala svima, prijatno.